26. oktobra puni 24 godine rada Baletski studio Amadeus iz Požarevca. Cijela ova godina bit će u znaku 25-godišnjice. Novogodišnji koncert, koji se već tradicionalno održava u Požarevcu, bit će upriličen požarevačkoj publici u januaru. Do kraja oktobra je upis novih balerina. Baletski studio Amadeus ima svoje odjeljenje i u Kostolcu i u Velikom Gradištu i prima buduće balerine uzrasta od 3 do 14 godina. Upis novih balerina do kraja ovog mjeseca. Ono što će biti novina, svi su već naviknuti na naše novogodišnje koncerte, međutim prošle godine se jako lepo pokazala praksa da mi to ipak u januaru uradimo, kada se malo obaveze stišaju oko nove godine i tamo negde oko Svetog Save. Znači, pošto je sad i raspust školski drugačije organizovan, tako da ćemo se od ove godine će zapravo to biti svetosavski koncert u januaru, tako da imamo još dovoljno vremena, upis novih polaznika i moram da kažem da za sve devojčice koje žele da se oprobaju, da vide da li zaista žele da budu balerine, prve dve nedelje su probne, besplatne, znači svako može da dođe dve nedelje da proba, da vidi, jer najvažnije je da dete samo naravno odluči čime želi da se bavi, a eto ja ono što bih mogla da kažem zašto baš baletom, zato što je balet nešto je to moja profesija, nego zaista je to tako. Jedna najkompleksnija umetnost, najzdravija za svako dete, zato što je tu kompletno, znači mentalno, fizički razvoj zastupljen u svakom pogledu. Deca se pravilno razvijaju. Pored toga, ne bavimo se mi samo igrom i koreografijama i koracima potrebnim za koreografije, naravno učimo i te nove elemente, međutim ono što je najvažnije, mi radimo vežbe oblikovanja tela, tako da vodimo računa da se deca zaista pravilno razvijaju od najranijih godina kada počnu da se bave, naravno u svemu što radite temelj je najvažniji. Ovako, upis novih polaznika je znači za decu uzrasta od 3 pa do 14 godina. Onako neko idealno vreme, te koje bi se devojčice recimo upisale sa 13-14 godina, poželjno da su se pre toga već nekom aktivnošću bavile. Mada do 12 godine, onako neka granica kada se deca opredeljuju znači za balet, tako da evo dobrodošli su svi od 3 do 14 godina. Mada moram da kažem da imamo jednu inovaciju u baletskom studiju Amadeus, igrom slučaja se dogodilo da se i mame uključe u jednu koreografiju, tako da je to onako jako jedno lepo iskustvo i mislimo da ćemo nastaviti sa tom, da to postane tradicija, da je to pravimo makar jednom godišnje neki zajednički nastup balerine njihovih mama. Ovih dana ono što je aktuelno, moja učenica Nina Jovanović, koja je naravno od svojih prvih životnih koraka, znači ja mislim da je sa nepune 3 godine došla u Amadeus kod mene, bukvalno je uz mene, što kaže, odrasla kao svoju drugu majku i ovih dana je aktuelno da je ona učestvovala na izboru za Miss Srbije. Naravno da se ja jako ponosim time, kao i njeni roditelji, njena porodica, kao i ceo naš grad, jer ipak je lepo prezentovala naš grad. Nina je jako jedna divna devojka, mislim da je jako kompletna ličnost, pored fizičke lepote ima i tu mnogo bitniju unutrašnju lepotu. Tako da evo sve čestitke Nini i zaista joj od srca želim mnogo uspeha, a ja znam da će ona uspeti i tekako u životu. Mlada je još uvek, život je pred njom i znam sigurno da je čeka uspešna karijera.